Naime, nakon završetka tog formalnog dela foruma, učesnici foruma i mi kao organizatori otišli smo na neformalnu večeru u obližnji restoran sa ribnim specijalitetima. Ja sam se zadesio da sedim pored ambasadora Republike Srbije i jednim profesorom sa Johns Hopkins univerziteta. Došao je meni, ja sam pogledao, prošao kroz taj meni i video školjke da su bile na meni. Ja rekao, uzet ću školjke, pošto nikad u životu nisam probao. God, mojte se. Nikad nisam probao školjku u životu, ja sada moram da probam školjke, eto da iskoristim, to je kao poznati restoran po ribnim specijalitetima. Naručim ja školjke, školjke dolaze i čovek mi donosi tanjer sa zatvorenim školjkama, viljušku i nož. Ja sada gledam, malo me sramota, pred meni sedi ambasador, ja prvi put jedem školjke, a inače ne volim da jedem stvari prstima, glavno jedem viljuškom i nožem, a pored mene se sad nalaze školjke. Ja sad šta da radim, ja sam tu zatečen, oblivo me blag znoj. Ja se izvinim i ambasadoru i profesorima, oprosti vi, moram do toaleta. Ja do toaleta, upalim telefon, internet, na YouTube, kako se jedu školjke, po bon ton. Odgledam ja taj tutorial od minut i po, vraćam se ja onako sam naučen kako ja to da jedem, sedem lepo krpa preko nogu, krećem ja da otvaram tu prvu školjku, jedem pravo po bon tonu, inače ako niste znali, prva školjka se otvara, jede se viljuškom, a sve ostale školjke se otvore, jede se onom prethodnom praznom školjkom. Na to ambasador, i ja sada se izdvajam iz društva, pošto jedin jedem školjke i jedin jedem po bon tonu. I ambasador i profesori gledaju u mene, i ambasador će meni reći, jao Nikola, kako ti to lepo radiš, ova zemlja je ponosna na ovako mlade ljude. Ja sada ovako ohrabljen, činjeni sam da stvarno znam kako se jedu školjke, pogledam k ambasadoru i kažem mu, ambasadore, šta da vam kažem, pa mi u našoj porodici svake nedelje jedemo školjke. Svaka vam čast.